bila jednom četiri poslovna čoveka po imenu Miko, Neko, Svako i Bilo ko. Trebalo je da se obavi jedan posao. Gospodin Svako bio je zamoljen da ga obavi. Ali gospodin Svako bio je siguran da će ga obaviti gospodin Neko. I gospodin Bilo ko je mogao da ga obavi, ali ni gospodin Niko nije. Gospodin Neko bio je ljut zbog nastale situacije, jer je to bio posao koji je mogao da obavi gospodin Svako. Ali gospodin Svako je mislio, može ga obaviti gospodin Bilo ko. A gospodin Niko nije shvatio da to neće učiniti gospodin Svako. Kako se završilo? Pa završilo se tako što je optužen Svako, jer Niko nije uradio ono što je mogao Bilo ko. Ova priča ilustruje najčešće izgovore za duhovnu neaktivnost koja vodi do toga da duhovni posao ostaje neurađen. Svako od nas misli da je pametan, sposoban, spretan i vredan. Niko od nas ne misli da mu nedostaje inteligencija, sposobnost da radi, spretnost i vrednoća. Ali čim nam neko ponudi da uradimo neki konkretan duhovni posao, većina ljudi počinje da smišlja izgovore, da tvrdimo za sebe da nismo dovoljno obrazovani, inteligentni i sposobni. Nisam ja za to, drugi će to bolje. Naš posao bi mogao da uradi svako, kao u priči. Isus je rekao da može da učini i da kamenje progovori, da bi se ljudima govorilo spasitelju. Mogao bi da ga uradi bilo ko, ali ćemo mi imati blagoslov ako ga ipak uradimo mi sami. I zato, posle dobrog ručka, krenimo na posao. Želim ti lep i prijatan dan.